jedne velikoj guste šumi živela je porodica medveda. Tata medved, mama medved i mali medved. Svakoga jutra tata medved spremao je slatku kašu za doručak. Ali pošto je kaša kada se skuva bila vruća, tata medved, mama medved i mali medvedić otišli bi u šetnju dok se kaša ne ohladi. Porodica medved nije znala da nedaleko od šume stanuje devojčica po imenu Zlatokosa. A ni devojčica Zlatokosa nije znala da u šumi ima medveda. I tako jednog jutra krenula u šetnju u isto vreme kad je porodica medved. Jutro je bilo toplo i prijatno, a na granama drveća pevale su ptičice. Ciu, ciu, ci! Rekla je jedna ptičica drugoj. Pogledaj dole. Vidiš? Ko je ono? To je Zlatokosa, devojčica koja živi na obodu šume. Rekla je druga ptica sveznalica. Zovu je Zlatokosa jer ima dugu plavu kosu. Vidiš? Ciu, ciu, mislim vidim. Lepa frizura, ali pitam se gde je ta devojčica pošla. Zlatokosa voli da šeta šumom. Samo mislim da obično ne ide ovako daleko. Odgovorila je ptica sveznalica i odletela za Zlatokosom. Želela je da sazna kuda se uputila. Sa jedne grane, nedaleko od kuće porodice medveda, ptica sveznalica videla Zlatokosu kako stiže pred kuću i otvara vrata. Juhu, ima li koga? Povikala je Zlatokosa. Ali odgovora nije bilo, jer su mama medved, tata medved i mali medved bili zajedno u šetnji. Iako je znala da u goste ne treba ići kada oni nisu kod kuće, Zlatokosa se odlučila da vidi čega tu ima. Tako je naišla na tri fotelje i probala da sedne u svakoj njih. Ova fotelja mi je prevelika, rekla je pošto je sela u fotelju tate medved. I ova druga fotelja mi je velika, zaključila je kada je isprobala fotelju mame medveda. Ova fotelja mi je baš taman, kazala je kada je najzad sela u fotelju malog medveda. Tamo je našla tri puna tanjira. Pomislila je se, jesam malo gladna. Ovdje nema nikog, pa neću smetati ako se poslužim. Ovaj tanjir mi je preveliki. Rekla je pošto je probala kašu iz tatinog tanjira. I ovaj tanjir mi je veliki. Čudila se kad je prešla na tanjir mame medved. Najzad, stigla je do kaše u najmanjem tanjiru. Ovaj tanjir mi je taman. Kazala je i smazala doručak malo medvedu. Zatim se ušunjala u spavaću sobu. Tri kreveta izgledala su udobno i Zlatokosa je rekla. Mogla bih malo da prilegnem. Ovdje i tako nikog nema. Ovaj krevet mi je preveliki, rekla je pošto se bacila na krevet tate medveda. I ovaj krevet mi je veliki, shvatila je kad je isprobala da se valja po maminom krevetu. Ovaj krevet mi je taman, kazala je u krevetu malog medveda, zatim se pokrila i zadremala. Uskoro, porodica medveda vratila se iz jutarnje šetnje. Odmah su primetili otvorena vrata. Poslušali u kuću da provere koga tamo ima. Neko je sedeo u mojoj fotelji, rekao je tata. Neko je sedeo u mojoj fotelji, dodala je mama. Neko je sedeo i u mojoj fotelji, povikao je medvedić. Zatim su ušli u kuhinju. I odmah im je postalo jasno kako je neko jeo iz njihovih tanjira sa kašikom. Neko je jeo moju kašu, rekao je tata. Neko je jeo i moju kašu, kazala je mama. Neko je pojeo i moju kašicu, rekao je tužno mali medvedić. Situacija je zahtijevala odlučnu reakciju medveda. Zato je u sobu prvo ušao tata. Neko je spavao u mom krevetu, primetio je. Neko je spavao u mom krevetu, rekla je mama.
Neko je spavao u mom krevetiću, dodao mali medved, a onda video plavu kosu na jastuku. Tu neko još uvek spava, viknuo je. Na ove reči Zlatokosa se probudila. Nad svojom glavom videla je tri medveda i toliko se uplašila da je u jednom skoku izletela kroz prozor. Trčala je najbrže što može ka svojoj kući na obodu šume, a plašila se čak i da okrene glavu da proveri da li je medvedi jure. Na sreću nisu jurili medvedi, ali jeste ptica sveznalica. Ptica sveznalica bila je radoznala pa je krenula za devojčicom, da se i sama uveri da je bezbedno stigla kući. Kada se najzad našla u svom dvorištu, Zlatokosa se od umora i straha sručila na travu. Čiju, čiju, gde si to bila? Upitala je ptica sveznalica pošto je sletala na tarap. Bila sam u šumi, tamo ima medveda, oni su me jurili. Videla sam gde si bila. Bila si u njihovoj kući. Pojela si njihovu kašu i spavala na njihovim krevetima. Pa zar ti ne bi bila ljuta? Upravo si, ptičice, kazala je Zlatokosa, a zatim obećala da neće to raditi više nikad. Ptica sveznalica pobrinula se da njenu poruku prenese porodici medveda i tata medved, mama medved i mali medvedić odlučili su da je oproste. Sljedećeg jutra šuma je ponovo bila mirna. Tata medved je kuvao kašu. Mama je spremala malog medveda za šetnju, a Zlatokosa je izašla da se igra, ali samo u svom dvorištu. Dobro je, zaključila je ptica sveznalica. Devojčica je naučila lekciju.